kada govorim koliko ti tipovi kao što je taj Đoković i tako dalje, koliko su oni štetočine kad je u pitanju naš narod. U našoj zemlji gotovo 50% mladih ljudi je funkcionalno nepismeno. Da bome. To se uklapa u harangu koju neke kompromitovane ličnosti vode protiv mene. Oni ga plaćaju. Jer će tako da se spase Srbija. I to kažu. Moment samo, gospodine, da vas prikopčam na mašinu. Tako. Znači je Đoković koji jedan dinar nije uložio ovde, pazi, koji kupuje kuće, bazene i ostalo. Molim vas se za gospodina Simonovića. Znači onda spasi Srbiju od čega? Što hoće da osvoji na Wimbledonu da kleči pred tim pedofiličarskim i satanističkim đubradima. Čoveče, ispod ovoga krava ovde odvija se strahovita borba za vlast. Tako da je to strašno, prijatelji, zbog toga sportisti dobiju tolike pare. Prema tome, gospodine Simonoviću, vi ste šta? Pogrešno informisani. O tome se radi.